Ja me sad šlo, mi je strefio, živeću bar 15 godina duže od pokojne mame. A što? Kako što? Ej, teretu moj, onako fini mladić hoćeš ispred nosa da ti ga otmu. Joj, da je neko kroz prozor bacio čitavu ciglu i razbio mi sav porculan. Čini mi se, ne bi se tako skamenila kao kad sam čula umilni glas moje preslatke komšinice, gospoje Perside. Ajca, pazi šta radiš. Stani uz njega i ne miči. Jer ona njena šmizla, Melanija, bolje da ćuti. Verujte, ja sam očaran. Doći iz Karlovaca, iz onaki romantiš predela, u ovu ravnicu bez okoline. A, gospođice, ovako lepa okolina, kome da se ne dopadne? Sevaj tamo. Gospodine, ali to bi još vrlo rano bilo. To je uvek delo jednog trenutka. Gospođice, smem li vam ponuditi ruku? Ijo, je li još kome ovako vrućina? A vi, slatka, što ste se toliko utegli? Evo kako ja. Vidite kako ja. Gledam vas ovako i mislim... Šta mislite? Pa to, da su one varoške frajlice sprem ovih sa sela, ko ono, bez mirisa, dućansko cveće sprem miomirisnog cveća iz bašte ili perivoja. A vi to lepo sravnjavate, samo kad bi to još bilo istina. Pa lako je sravnjavati kad je već tako. Pite, Julu, gospodina, kakvo smo to cveće jajti? Zašto ja da ga pitam? Pitaj ga ti. Ej, sreće moje. Hoćete li baš da kažem? Ju, slatki gospodin. Pardon, gospodine Pero. Ovako vas molimo i ja, Jula. Pa eto, vi ste ruža, duplovana ruža. A gospođica Jula je smerna ljubičica. Dobro te ne reče cvekla. Ah, vi muškarci. Što ste vi majstori u ismevanju, pa to nema nigdje. Melanija, dušo, evo da se malo rashladiš. Iju, vrućina je zbilja nesnosna. Jel te kako bi bilo da se svi ovako malko prošetamo, pa onda da svratimo kod nas na Jauzn, to jest ako i gospodin Pera pristane. Raspolažite sa mnom kako vam je volja. Gospođice,